A vidi ovi što su uživao, pa kao Boga. Da, izvini, ja sam tvoj ponizni asistent. Oprosti, zaboravih to. Šta se ograniš? Te tebi ću službovati rado. Ajde, čekaj ovako. Ajde, jednu štiklu vamo. Donesi, Željko, donesi baden mantil, brzo. Željko, baden mantil donesi. Baden mantil. Okreni to. Tako. Donesi ti baden mantilo. Jaj. Ne valja tako. More, da teleć se vidi, nije lepo. Skini bre teleć pa se da. Ti sposobno da vidim baš da. Samo na ovom ću biti. Zatvori to vrata da se vidi. Da ne. Vode, sve čizme da mi se navim, nema veze. Znači, gdje kamera? Evo je. To visi između nogu. Tako, neka visi ovdje, čekaj. Ne pomeraj se, ne pomeraj Drži se. ovo. Ajde, dobro, pusti, ne više, ne mraj se više. Dobro, nema veze. Au, bre, čekaj da vidim. Aj. Bože. Aj, znači, ovako stavi ruke. Ne. Dobro, znam ja šta ću da radim, nisam glupa. Ajde. Aj. Stvarno kreativno, majku. Udalu, ajde, ajde. Udalu radi. Nemoj dakle, odavde mislim. Znači. Sački. Monstrum. Ajde. Čekaj. Ajde. Wow. Dobro je. Vid, baden mantil. Baden mantil! Gdje je baden mantil? Čuo je, pusti ga. Vratno dobro, majke. Vendi? Vendi? Sad ću, meni ja snimam. Drži ti. Znači, bela koša mi treba... Treba mi tvoja bela koša. Koja? Ona bela koša sve prijela.